Ja mislim da svi imamo iz ovog filma dosta toga da naučimo. Film je, kao što znate, 250 stepenika, govori o uspehu čuvene generacije i osvajanju svetskog prvenstva 87. u Bormiju. Oni su se, ti momci su se pripremali na plenarskom domu. Ja sećam da sam bio srednjoškolac i da smo čekali da dođu u pedagošku akademiju i da vidimo te buduće asove. Govori ovaj film o mnogo čemu, i o uspehu, i o motivaciji, i mislim da i deca i profesionalci koji žure za nekim rezultatima u ostalim oblastima života, i mi stari možemo da naučimo. Ja svaki dan, kad sa Karijem promenim par rečenica, naučim nešto novo i govorim pre svega mladima da koriste priliku da svaki dan nauče nešto novo i da odrastaju i da imaju cilj, kao što su ovi momci imali cilj. I onda je uspeh neizbežan. Ajde da gledamo film i da uživamo. Hvala vam.